Gospodine Vidoviću, danas nemate trening, pa ipak sam želeo da ovde u ambijentu stadiona razgovaramo. Dve teme su, najpre naravno uz čestitke, veoma značajna pobeda. Ja doživljavam kao neku prekretnicu za dalje, 1-0 protiv Dubočice juče. Jeste, važna pobeda, svaka je važna i svaka utakmica podjednako važna. Juče smo dosta teško došli do ta tri boda, spletom nekih okolnosti, pre svega onoga što smo pričali da su uslovi za igru dosta teški tamo u Leskovcu. Drugo što smo naišli na jednog stvarno motivisanog protivnika, nismo bili na onom nivou na kom bi trebali da budemo, bar ne u prvih 45 minuta, i onda je to proteklo onako jednoj ravnopravnoj igri. Čak smo imali na kraju prvog poluvremena dosta sreće da oni pogode iz dosta izgledne situacije stativu, nisu došli u vođstvo. U drugom poluvremenu smo bili dosta bolji, na vreme postigli taj odlučujući gol, iskontrolisali utakmicu, imali još dosta izglednih situacija da to završimo ranije, nismo uspjeli, ali generalno moramo biti zadovoljni sa tri boda. Ono što smo vi razgovarali, ja sam to i rekao, da pokušavate da menjate krv igračima, odnosno da budu energičniji, agresivniji, hrabriji na gostovanju. Da li to raste kod njih i u kojoj meri ste to primetili juče? Pa, moram da kažem da se stvarno kod njih videla ta želja. Nismo možda negde uspeli, ono što stalno govorim, nismo se brzo prilagodili tim uslovima igre i našli model kako ćemo da ugrozimo protivnika. Mi dalje pokušavamo to sa dosta pasova, sa dosta kratkih pasova, sa dosta igre, i onda normalno posle drugog, trećeg, četvrtog dođe do neke greške na takvom terenu. Da, na takvom terenu, i onda smo jednostavno tu potrošili neko vreme, ali energija kao energija, i stvarno se videlo i posle tog gola, ta reakcija njihova posle postignutog gola i rešenost posle toga da to sačuvamo, ali ne nekim stvarno ne nekom defanzivom striktnom, nego takmičenjem, i stvarno su se takmičili, izborili i uzeli ta tri boda i puno nam znači. Treba imati u vidu to, Piroćanci znaju da je uvek bilo teško u Leskovcu, neki odnosi i sportski, ne znam kakvi sve, Leskovac, Pirot, tako da bez obzira gde je Dubočica, uvek je tamo teško, uvek je tamo, da tako upotrebim izraz, na nož i na tribinama i u gledalištu, tako da je i to trebalo izdržati, i taj pritisak. Pa dobro, evo, moji saradnici su tu meni to negde predočili, da je Radnički u situacijama kad je bio bodovno ne znam koliko ispred Dubočice, i da je Dubočica maltene već ispadala iz lige, pa nisu uspeli da dobiju 2-2 tamo. Je bilo. 2-2, bravo, da. Točno. Evo, ja mislim, posljednji put je bilo 2-2, da je Radnički vodio 2-0 do pred sam kraj, a u momentu kad je Dubočica već i matematički bila van tog ranga. Ali oni kad je Radničko pitanje igraju kao protiv Reala. Jeste. Dobro, oni su momci igrali stvarno oko njihova stvar, i tu nema diskusije, to je sve bilo korektno, to je bilo sve, pričamo o terenu, pričamo o uslovima za igru, odnosno odnosu tih ljudi koji su bili tamo, znači bez ikakve zamerke, oni su stvarno pokušali, dali sve od sebe. Kažem, mi smo potrošili to poluvreme, imali negdje malo sreće, a posle smo stvarno totalno zaslužili da dobijemo, smo daleko bolje bili u drugom poluvremenu.